Prelistali smo novine, vidjeli smo i od 6 časova šta se sve promenilo, ali naslovi su i dalje tu sa nama. Biće prilike da o tome razgovaramo i u nastavku. Naš gost u poslednjem satu jeste gospodin Viktor Lazić. Predstavljamo ga kao svetskog putnika, ali evo pitaćemo ga da li vi to zaista jeste. Pa ne znam, to je na drugima da odrede. Ja sam posetio nekih 100 zemalja na 6 kontinenta. 14 godina sam ukupno proveo na putovanjima, ali ne znam da li je to dovoljno da dobijem tu titulu ili nije. Pa evo, ja ako smijem da ocenim, mislim da jeste. Pa hvala. Na kom se kontinentu najbolje osjećate? Pa svuda. Jedino još nisam bio na Antarktiku. Nadam se da ću stići i tamo da odem. Mislim, sigurna sam da hoćete. Ali da li ste više zapadno ili istočno orijentisani kada govorimo o putovanjima, ne o politici? Pa najviše sam putovao po Aziji. Prosto tako se slučajno dogodilo. Tako da sam i zavoleo Aziju, naročito jugoistočnu Aziju. Indoneziju, Tajland, Mijanmar, Filipine i tako. E da, Filipini, evo kad već govorimo, ako gledamo geografski, ispod Filipina, dakle, ako ste na Filipinima, odatle nema dalje. Jedino posle Australije, ali tako? Da, zavisi u kom pravcu, ali ako idete direktno dole, da, išete na Australiju, ali morate preseći Indoneziju. Indonezija je raširena. Filipini, zaista u Filipine spada mnogo ostrva koji se spadaju u Filipine. Međutim, Manila je jedan zaista neobičan grad u najmanju ruku. Ima nekoliko miliona stanovnika samo u tom jednom. Vi ćete mi sad bolje reći. Ja čak mislim da se to kreće i do nekih 20. Ja sam do duše davno tamo bio, ali i zatekao me je baš bila jedna oluja, neki uragan je prošao. Isto, 2020. godine. I bio sam zaprepašen time što ja sam došao recimo dan posle i sad pola grada je bilo uništeno, a oni idu okolo onako nasmejani, srećni, kao da... najnormalnija situacija, da. I bio sam dole na jugu. Jug je dosta problematičan zato što je tamo veoma jak muslimanski pokret za nezavisnost. Tako da, inače piše jednu knjigu zemlje koje ne postoje o svim tim provincijama koje pokušavaju da se ocepe. Sad to naravno nije baš ni jednostavno i rizično. Evo, upravo sam sad došao iz Dofara, to je u Omanu. Također jedna regija koja je 70. godina proglasila nezavisnost i bio je građanski rat. Tako da, eto, ali kažem, isti je slučaj i u Filipinima sa jugom. Ali evo, s obzirom da ste proputovali pola sveta, u 100 zemalja na 6 kontinenta, to je zaista nikada nisam imala prilike da razgovaram sa čovjekom koji je na toliko mesta bio i svašta proživeo. Međutim, eto, ja sam imala tu nesreću da kada sam bila i na Tajlandu i na Filipinima, zaista oba puta na Tajlandu me zatekao tajfun koji nije zabeležen nekih 60 godina pre te godine, a na Filipinima je također bio neki tsunami. Kako se snalazite u situacijama kada se dese neke nepredviđene okolnosti, u ovom slučaju u vremenske nepogode, neprilike? Da se našalim, život je nepredviđena okolnost. Tako da kad se čovjek snalazi u životu, onda se snalazi u svemu što on nosi. Pa vi znate da sam sad došao preko Turske i da sam se zatekao u Turskoj u epicentru zemljotresa. Da, razgovarat ćemo i o tome nešto malo kasnije. Čekamo i frontmena da se pojavi, ali njega nema. Pa dobro, da. Tako da imao sam, evo sad, znači prethodna 2 meseca, 2,5 meseca, prvo tu situaciju, a imao sam i 2 situacije u pustinji. Jedan put sam se sa autom zaglavio, a drugi put mi se auto pokvario u pustinji. I jedva sam izašao, mislim, zaista je to bio ovako. Da, razgovarat ćemo i o vašim putošestvijama i iskustvima koje nosite sa različitih putovanja. Sada se na kratko slikom i zvukom selimo u naše gradove u Srbiji. Idemo do Novog Sada i do Niša. Čekaju nas Marija Janković i Ognjen Medić. Mi se sad u stvari vraćamo razgovoru u studiju. Nisi predstavljala čovjek? Jesam, ja s njim se već progovorila i po koju. Jesi rekla nešto? Jesam. Jesi izjasnila nešto? Jesam, nego nisam stigla da pitam za one situacije. Da nije protiv naroda i države nešto priča. Ne, ne, ne. On je svjetski putnik. Nego sam htjela da pitam kolege koje su bile prisutne kada ste prošli puta bili ili već nekog od prethodnih puta, kažu da ste upali tamo u neko pleme, da je tu bilo neki... Ne, pa ja odmah... Teli su da ga ljudožderi ožene. Da mene sad zanima kako je došlo do toga. Ne, ne, ne. Mora prvo da imamo... 2,5 meseca te nije bio u Beogradu. Gde god ti odeš, ili izbije zemljotres, ili vulkan, ili... Tsunami, tajfun. Ili tsunami, ili počinje bombardovanje, ili ne znam šta se sve... Mariću, sad sam kod vas došao, tako da pazite se. Čekaj. Dobro, ti si ovde na proputovanju. Na proputovanju. 2,5 meseca, otišao u Tursku.
počeo zemljotresi, haos. Sad ne znamo da su to Amerikanci napravili, ne smemo to da pričamo, ne, su najveće tajne, harp, ne znam šta. Ili su to prevaranti pravili ove kuće koje su se srušile kao kuve od karata, onda pobegli i pohapsili sve u Crnoj Gori. Ovi što su pravili ove kuće. Gdje si ti bio kad je izbio zemlju? Ja sam bio na malom mjestu Nide. Igrom slučaja, ja sam zapravo trebao da se nađem u samom Gaziantepu i Osmaniji i nešto me je zadržalo, tako da sam dva dana zakasnio na epicentar zemljotresa, ali sam se našao na njegovom... Dva obodu. Dana da ti izmako zemljotres, ono, mogo si da padneš ko čovjek, da te zgrada pokrije, da uđeš u legendu. Međutim, i ovdje gdje sam bio, ovaj zemljotres je bio dosta jak. Yes. Dakle, mene, samo što sam ja bio na obodu epicentra, dakle nisam bio u samom, bio sam 200 km udaljen od epicentra, ali je bilo dovoljno strašno da u 4 ujutru nas ceo hotel kao ljuljaška veliki samo se zatresao i probudio nas je. 3 zemljotresa za redom sam osjetio. I posle toga, što kažu, ostalo istorija. Međutim, hvala Bogu, nisam bio povređen i moj hotel je ostao netaknut. Ošte taj grad Nide nije bio mnogo oštećen. Međutim, posle kada sam otišao stotine kilometara dalje u neke druge gradove, to je sve sravnjeno sa zemljom. Dakle, ni jedna jedina zgrada nije ostala čitava u nekim selima. Gdje se spavao? Pod šatorom? Ja sam ili u kolima, ili sam gledao da nađem. Meni su nudili čak ove izbjeglice, ali to je stvarno bilo strašno. Sad zamislite ljude koji su sve izgubili i sad vide mene koji sam tu došao, tako potpuno drugim povodom. I onda mi nude da spavam sa njima po šatorom. Međutim, uspevao sam da pronađem smeštaj, samo sam... Čekaj, ako odeš kolima 20 km dalje, tamo kao da se ništa nije desilo. Pa da, čak u istom gradu, recimo Ladana... Čekaj, nisu svi kvartovi sravnjeni sa zemljom. To je zaista, u Ladani je nevjerovatno... Evo, vidjeli smo neke zgrade, recimo ono udruženje arhitekata, nije srušeno, a ovo sve su razli. Ali Mariću, mi pričamo o jako velikoj teritoriji. Koliko je to teritorija? Ima više od 400 km sa kraja na kraj, dakle, te zone koja je zahvaćena zemljotresom. Tako da nije isto u svim mestima. Naravno, nije isto ni arhitektonski kako su ljudi gradili. Čekaj, to skoro ko Srbije. I oko toga se digla velika polemika. Oko načina izgradnje, jer da su poštovani propisi, možda to zaista ne bi bilo razrušeno u velikoj meri. Ne bi bilo ni 10%. Ne, vidjeli smo zgrade koje su dobro urađene s opstavom. Pa kaže, evo, to je u Adani toliko očigledno da imate 10 zgrada koje stoje, malter nije otpao sa njih, odmah pored 10 zgrada koje su prah i pepeo, koje ne postoje, sravnjene sa zemljom. Dakle, sad zavisite zgrade od 16 spratova koja postane jedna gomila od metar šuta. A ispod ko zna koliko ljudi... Ljudi nas... Koliko je na kraju žrtava bilo? Pa to niko ne zna. Zvanične informacije... Ali govori se da su stotine hiljada. Pa evo, ja mogu da kažem, zvanična informacija je 50.000. Moja procena je da je najmanje 100.000 nastradalo, a u Turskoj se priča ovako među ljudima da je oko 200.000 nastradalih. Tako da zapravo niko ne zna, ali su brojke toliko strašne da mislim... Znate, to se sad licitira tako kao da je 100.000 ljudi ni ništa, ali činjenica je da vi kada vidite gradovi, recimo koji je imao 400.000 stanovnika, vama je jasno da je tu 70% ljudi moralo da pogine. Da je nemoguće, zato što je sravnjeno, 70% zgrada ne postoji. Zna se ko je tu živeo. Zna se ko je živeo, da. I sad ako vi uzmete da je 10% ljudi možda bilo van grada... Ali ti ljudi nisu izvađeni ispod rušine, zato i ne znamo njihova. Pa ne znamo, to nikad se neće ni saznati, mislim, to je zaista... A zašto se neće nikada saznati? Zato što je to region u kome je bilo 1.000.000 sirijskih izbjeglica. Dakle, dosta tih ljudi nije registrovano. Čekaj, to su uglavnom kurdski krajevi. Da, to su kurdski krajevi i krajevi u kojima su naseljene sirijske izbjeglice. Ali zemljotres je bio u Siriji. To je bio paradoks. Sirija pod sankcijama, zabranili su da dolazi humanitarna pomoć. Čak su bili objavili da će tek za godinu dana moći da uđe humanitarna pomoć. Pa su onda pustili ipak kamione. Da vam kažem, i ta humanitarna pomoć, to je sve vrlo malo i nedovoljno. Mislim, to su stotine hiljada, da ne kažem milioni ljudi. Pa šta sad znači pošaljete 10 kamiona? To ne može ni jedan posto. Pa dobro, bio šta da se vidi? Ali to je zaista moralo mnogo više da se pošalje nego što je urađeno. Posebno u Siriju, naravno. Ali i u Tursku. Mislim, ja sam prisustvovao, Turci su... A jesi išao i u Siriju? Ne, nisam.
Okay. I može naš građanin da uđe, može. Ne, pa potrebna je dokumentacija, viza, nije baš to, je tako jednostavno. To nije mora... lako ući u Siriju. Nije, nije. I ne može iz Turske, mislim, moralo bi preko Libana da se ulazi. Mislim, raspitivao sam se, tako da znam. Ali, ovdje su odmah počele te teorije zavere, te... To su čekaj, to su zavere, Amerikanci, pa poslali HARP da unište Erdogana uoči izbora, a zapravo radilo se o tom, java. Evo, vidimo te gradove, neke zgrade cijele, neke srušene. Da, to je dana, uglavnom. Ali ovo je jedan od najvećih zemlja. Ali da vam kažem, kad sam ja recimo otišao iza dana u Osmaniju, to je bilo već 5-6 dana posle zemljotresa, tamo i dalje nije bilo ni struje, ni vode, pola zgrada srušeno. Mislim, to tako izgleda kao da je apokalipsa zaista... Nije, vidjeli smo potresne scene, razgovore sa ljudima, ali evo, prođe neko vreme i svi zaborave šta se desilo. Pa, Mariću, i to je život, mislim, šta čovjek da radi. Pomogne čovjek koliko može i vreme prolazi, život ide dalje. A čekaj, šta si, kad si ti krenuo na put, šta je tvoj cilj bio? Pa pišem knjige i sakupljam materijal za muzej, to radim već 20 godina. Da, ali ti si krenuo... Pišem putopise. Ali baš ti hteo u te krajeve da ide? Da, ja... Zašto si to izabrao? Pa zato što... Ti nisi znao da će biti zemljotres. To je Mariću, Gornja Mesopotamija, to je istorijski jedno od najznačajnijih mesta planete. A uništeni su i mnogi artefakti iz svetske istorije. A kako da ne, i to ne znamo. Čekaj, tu je centar Mesopotamije bio. To je Gornja Mesopotamija, da, i to je centar čitavog niza starih civilizacija. Tako da, ja sam samo deo uspeo da obiđem, onda me je zatekao zemljotres i naravno da sam dalje odustao. Čekaj, nisi ni sanjao zemljotres, iako donosiš... A zato kažem, ja sam zaista trebao... Iako donosiš nesreću svim zemljama koje obiđeš. Od prilike, tako. Dobro, vidjet ćemo za nedelju dana u kakvom će stanju biti ovaj studio. Bite, molim vas nešto da... Ej, da, on je gori od neđe... Ja mlada sam još uvek... Belog maga, čekaj, da nam on ne baci neke... Nemoj, Neđa je u Americi, on leči oca Bill Gatesa. Dobro, i on mu je jedini lek i on će se javiti i bit će na telefonu Bill Gates. O, fantastično. Vidjet ćemo, Kruno, ti ne veruš to. Ja verujem sve. Ja vama verujem, ali Neđi, Boga mi. Ali, kući je krenuo dalje. Da, samo sam htio, meni je fascinantno da recimo neke građevine koje su gradili drevni Hetiti ili Rimljani, da čekaj, i dalje su one opstale, a ovo što su ovi gangsteri gradili propali, je tako? Da, to je... To čekaj, je su opstale te mesopotamijske? Pa ovaj deo koji sam ja video jesu. Znamo naravno da je Gaziantep uoštećena značajno tvrđava koju su gradili još stari Rimljani pre 2000 godina, ali taj deo koji je oštećen nisu gradili Rimljani, gradili su kasnije. U srednjem veku, da, turski deo je. Znači, od Turaka počinje ta loša gradnja. A inače, Rimljani, Mesopotamija, Persijanci, to stoji kao da ništa se nije desilo. I to tako 2-3 hiljade godina. Hiperbola vam je drugo ime, ali ima istine u tome. A dobro, osnova mogu biti istinita, pa posto što se nadograđuje, nema vas istina, pratim. Istina, sam istina, pa koliko košta da košta. Da, košta, jeste. Onda si produžio da, u Dubaj, gdje si sve? Mariću, moram samo da kažem jednu stvar. Kada se dogodio zemljotres, ja sam primio na stotine poruka u kojima su me ljudi govorili, jao, evo, sad se vraćaš kući, jel tako da. Ja rekao, pa što me ljudi želite zlo? Ja mislim, sam krenuo na put, ako... Prekinem kaže, bit će novih zemljotresa, bit će vulkana, bit će tsunamija. Za mene je to loša stvar, je li tako? Tako da sam ja ipak odlučio da nastavim svojim planom i otišao sam za Oman. A Oman je prva bila nezavisna država u arapskom svetu i također civilizacijski jedna od najznačajnijih planeta. Čekaj, je to predstavnica Bisera ili... Da, ali ne toliko. Više su Emirati i Bahrein je zapravo predstavnica Bisera. A Oman je više pomorska, da kažem, vele sila bila. Oni su držali Indijski okean. Ali Oman je jedini Emirat koji živi u srednjem veku. Govori se da dok je ovo high-tech nova civilizacija... Koji je Emirat? Oman. Oman, nije to. Čekaj da je najnerazvijeniji, da. Pa ne, sad šta je razvoj? To je drugo pitanje. Oni kontrolišu razvoj, dakle nije... Ali naravno da... Jel ima tamo ovih
zgrada kao Dubaj, Abu Dhabiju. Pa ima u Maskatu, ali zašto je to odlika civilizacije imati visoku zgradu od 100 spratova? Mislim, nije to... Ako nemaš zgradu od 100 spratova, bolje da nisi živeo. Pa, meni je, istina. Oman je zadržao svoju autentičnost, to je jedna stara civilizacija, to je jedan izuzetno dobar i pošten narod, jako vredan narod, koji živi sasvim pristojno. Tako da uopšte ne bih se uopšte usudio. Čekaj, imaju oni naftu uopšte? Oni imaju naftu, ali oni, kažem, kontrolisano sa prihodima od nafte razvijaju svoju zemlju. Dakle, oni ne žele da preko noći postanu Dubaj. Ali, Viktore, ljudi ne razumeju Emirati. To su bili do pre nekog decenija Beduini, Kamile, Pesak, a oni su za 20 godina napravili čudo. Najmodernije gradove naše. Ali ne smije čovjek da gleda sa visine na beduinski život. To je jedna posebna način života koji ima velike vrednosti. Dobro, ja sam... Ja sam se vozio na kamili. Išao sam kroz pustinju Gobi. To je čak i dvogrba kamila. Pa da. Išao sam od Ašhabada, to je Turkmenija, pa... prema Tadžikistanu, pa tamo dok me nisu uhapsili u nekom gradu Čarđovu. Ja ne znam ni gde. Na granici između Tadžikistana i Afganistana. Tad bio rat u Afganistanu, ali su tad ratovali... I što vas pustiše? Ratovali su tad Rusi i u Afganistanu postavili su te komunističke vlasti, pre Amerikanci. Sad mi nisu uhapsili... Vode oni mene tamo da saslušaju. Da sam ja fotografično kako tenkovi prelaze sa teritorije Tadžikistana u Afganistan. Uspeo sam se izvučem. Evo, kao što vidim. Vidimo, da. Mene su hapsili samo u Južnoj Osetiji, ali to je davno bilo, tako da. Da, to je deo Gruzije koji je... Koji se odcepio, da, bio jedan nesporazum. Zadržali su me na ispitivanju, 9 dana su me držali. Dok nije i ruski ministar Sergej Lavrov je urgirao da me puste. Evo, mi smo pravili, digli dreku da puste Viktora i pustili smo. Jeste, pustili smo. A da, radili smo sve. Ali, obišao si, znači, Emirate. Da, Emirate. Oman je zaista najveći utisak. Bio sam u Dofaru. Dofar je provincija Omana koja je bila proglasila nezavisnost 70. godina. Tamo je bio veliki građanski rat. Kolima sam išao od Maskata. Veoma sam ponosan da sam uspio da napravim to kružno putovanje. To je nekih 4.500 kilometara. Evo, ti si pisao i o Bahreinu, da si tamo našao iskopine neke velike civilizacije. Da, Dilmun Peninsula. Ne, 5.000 godina. Od 5.000 do pre 2.000 godina. Dakle, treći milenijum pre nove ere do... To vreme kad je piramida. Do pre 2000 godina. Je to vreme piramida? Pa malo kasnije, ali da. Šta ste vidio? To su nevjerojatne stvari. Mnogi ne znaju ni da to postoji. Prvo da kažem, antički Dilmun, to je bilo epicentar stare civilizacije. Dakle, čak se pominje u epu o Gilgamešu. To je vreme Sumera i Akada. Dakle, drevni Sumerci... Pa ko je živao tu, Sumeri? Pa ne, to je autentičan zaseban narod tu živao. Međutim, drevni Sumerci su tvrdili da se raj nalazi možda baš u antičkom Dilmunu. Čekaj, ti si bio u raju? Pa dobro, to je sad malo drugačije. Čovjek bio u raju. Dobro, to je bilo pre 5.000 godina. Najveće iznenađenje su mi bili grobovi koji su napravljeni kao velike humke, to je mala brdašca. I imate 85 ili 80.000 grobova. 5% teritorije celog Bahreina je pod tim nepreglednim grobovima. Naravno, postoje iskopine, nije mnogo toga ostalo, tako davno je bilo. Onda i muslimani kasnije nisu baš bili naklonjeni toj drevnoj civilizaciji, tako da u prvim vekovima islama je dosta toga uništeno. Ali fascinantno. I naravno, biseri. Pošto je Bahrein jedan od glavnih mesta na celoj planeti bio više vekova, to je za vađanje bisera, tako da... Či donao je bisera? Pa tajna je što sam donao, ne mogu baš sve da odam. Dobro, znam šta, sramota je da kruna
imate niske, samo ohridski bisera, a da nema iz Bahreina, ali ja sam to rekao. Rekao sam pa... Ali vi pričate nego nema ko da sluša. Pa reka, Viktor, razume šta sam rekao. Da. Pa da me moja žena iz Indonezije pošalje. E sad, Kruno, preuzmi komandu. Ti si čitala kako su njega ženili ljudožderi, kako su htjeli da ga pojedu. Mislila sam prvo da su neki krokodili htjeli da vas napadnu, da ste upali u neku reku tamo negdje u Amazoni. Ko zna šta sam ja iskomponovala u glavi. Čega, ona je sve čitala kao djevojčica, ona je mislila da ste Indiana Jones. Ja sam mislila da ste vi u stvari... Čovjek jedan koji tako ima bujnu maštu, pa onda čekaj, priča, šta bi on u stvari želeo u životu da mu sve. Kao Žil Vern, ono, ti si mislila da on nigde nije bio. Da, nego da ja sam mislila da ti kriješ i čitaš iz nekih knjiga to. I da onda nama pa, samo plasirate te priče, međutim, bila sam potpuno u krivu. Da, prvi godina kada sam to radio, izbjegavao sam da se fotografišem, zato što u tim plemenima kada odete... znaju da negativno reaguju na fotografiju i drugačije vas prije. Možete da se bolje utopite ako ne slikate svaki čas. I onda se pojavio upravo to jedan broj ljudi koji kaže ma ne, ti to izmišljaš. I onda sam se ja zainatio i sad sve fotografišem i sve snimam. I onda kad neko kaže nije tako, izvolite koliko za lik pogledajte. Ja se sjećam, doneo fotografiju prvi put kad smo se vidjeli, kako ne njega jedu ljudožderi. Dobro, nije baš tako. I... Ja sam onda poverao, ja sam vidio njega grickaju, da je to stvarno istina, da ga gođu, da... Mariću, ali evo mogu da kažem da najukusniji deo ljudskog tela su prsti, to sam sad znao u jednom, nekada ljudožderskom plemenu u Indoneziji, kažu da imaju ukus slatkih banana, mislim, pisao sam o tome u... U mojoj knjizi, to je jedan kuriozitet koji je ovako čovjek moglo i bez toga da prođe, ali eto, kad ste već pomenuli ljudoždere. Ali moram da kažem, su mene jako srdačno primili, samo što su htjeli da me žene, to je bio jedan nezgodna situacija. Čekaj, a jesu prvo, tebi je svejedno bilo, da da te ženi, da da te pojedu. Čekaj, to je bilo ili ćemo te pojesti ili ćemo te oženiti, je li tako bilo? I šta ste vi izabrali? Ja sam junački, kao što to inače biva, junački sam pobegao. Mnogi su pobegli s venčanja, nisi ti jedini. Pa jeste, ima odbegli mlada. Evo pre neki dan, sa svadbe mlada, pobegla s poklonima. A druga stvar, to je i bio jedan jezički nesporazum. A ja mislim da je većina brakova inače su jezički nesporazumi. I do kraja braka tako ostalo. Uopšte mislim da ne bih tako strašno prošao, ali... Ne znam da li bih sad bežao ili bih rekao ma ženite kad je došlo dotle. Gdje bi ti bio kraj da su te ljudožderi oženili tamo? Da, možda bi bio blizu. Princeza indonežanska bio. Ma svaš, to je druga jedna priča. Malo su se pomešali priče, ali u redu. Dakle, imali ste priliku da se oženite princezom i vi ste to odbili? Pa da, ali to su, mislim, to su princeze koje su dosta drugačije nego što mi zamišljamo. Princeza je princeza. Pa titula je titula. Svakih nekoliko, da kažem, svaki narod, a tamo ima više od 1000 naroda, ima svoje vladare. Svakih nekoliko mesta. To bi pre moglo da se uporedi sa našim kmetovima nekada. U početkom 19. veka. I onim kneževima. Dobro, možda biste jednog dana postali kralj. Samo što oni se nazivaju sultani i nazivaju se kraljevi, pa je onda princeza čerka. Ali sam imao jednu nezgodnu situaciju, zato što je mene princeza pozvala bila da upoznam njenog dedu i ja sam pristao. Kaže, deda nikad nije video stranca, jako bih voleo da upozna, to je, bit će mu egzotika. I odvela me, a ja sam, nema problema nikakvih, sa sutra odvede me, ali sa čitavom grupom ljudi, sveštenici krenu njeni, šta je bilo? Deda umro pre 20 godina, da ga izvadili ga iz groba za mene. Otvorili grob. To je najveća čast. Najveća čast koju si mogli dati. Ja sam se onda... Prirede. Pa rekao, znate što, bude venčanje, oni dovedu ove mrtvake. Mislim, ja ne znam, ovi naši Srbi kako bi reagovali. Čekaj, da. Mislim... Jel princeza liči na dedu? Sad ja naravno karikiram, međutim... A ne karikiram što je potpuno realno. Karikiram, naravno da karikiram, međutim, istina je to je narod Torađa koji, ja sam znao da oni to rade, ali je činjenica da ja nisam bio pripremljen i nisam znao da će zbog mene da iskopaju svog rođenog dedu da ga ja upoznam. To mi je stvarno bilo iznenađenje. Ima li veće časti? Ima li Kruno? Ja u životu nisam čula za... Pa ti s babama... Kako su vas ispoštovali? Mumificiran je bio i vrlo onako izgleda kao lutka. Nije, mi smo ga... Mislim, jeste se upoznali? Izvadili, dobar dan, ja sam Viktor, vi ste...
Kako da ne, pričaš ja sam hteo, i dedu. Ja sam hteo sa njim da pričamo na srpskom, oni nisu dali, kažu, deda ne razume, tako da smo imali prevodioca. A, dobro. Čekaj, imaju prevodioca za mrtvaca. Ali rukama, nogama i digitronom, tako možete se sporazumete svuda u svetu. Jeste, a ima još jedna priča koja se tu dogodila baš u tom kraju, samo u jednom drugom narodu. Postoje narod u kome imaju pet polova. Dakle, nemamo muško-žensko, to je davno prevaziđeno, pre 2000 godina kod njih. Dobro. I kod njih ima muško, postoji žensko, postoji muško, a žensko, postoji žensko, a muško, i postoji peti pol, to su sveti ljudi, gde sva ova četiri pola u jednoj osobi. E, to su kod njih sveštenici. I ja sam otišao kod jednog takvog sveštenika, jeste, i meni su pokazivali kako oni prave svoje rituale religijske. Glavni zadatak sveštenika je da na venčanje ili na bilo koji događaj porodice prizove duhove mrtvaka. Jer sad, o čemu se radi? Recimo, Mariću, ja pravim venčanje. Dobro. Svadbu. I da li je pristojno da na moju svadbu ja ne pozovem moje pretke koji su preminuli? Nije, babu, dedu, to je nepoštovanje svog porodičnog stabla. Svi to je nepoštovanje kompletna porodica, živi mrtav. I meni su običali da ja kada budem pravio, mislim, ja sam se već do duše, kažem, ženio u Indoneziji, ali evo, nisam ih zvao igrom slučaja, oni su mi običali da će od mrtvaka da pozovu koga god ja želim. A ja bih voleo da budu možda Miloš Obilić, pozovemo kneza Lazara, cara Dušana, Mariću. Slušaj, Viktore, ja sam upoznao sam tvoje devojke, žene. Oni su u početku prihvatili taj tvoj način života, i knjige, i putovanja, i Lada, Niva, i spavanje u kolima, spavanje u džungli, spavanje sa ljudožderima, ali su se na kraju sve razbežale, jer nije to baš neki siguran život. Kako bi pa bio? Prvo, Kruna kao uta očima kao mlada devojka, ipak je to, znaš, previše uzbuđenja. Znači, bolje da manje je avantura. Jeste. Nego, što sam htjela da vas pitam, vi ste sigurno, pošto ste bili na Tajlandu, mi ovdje repriziramo svako malo kako ja jedem skakavce i bubašvabe i ove... Imaš ti imaš. Vi ste to sigurno i probali, tako? Donosio sam ja ovdje slike Mariću i pečenih miševa i pasa. Ti si sve. Kruna je probala samo škorpije. Samo ove insekte. Da, ali nije... Šta si ti jeo sve? Pa ja uglavnom ne znam i ne pitam. Mislim, zašto da se opterećujem? Kao što ne bih, i ko je muško, i ko je žensko, i šta jedeš, i ništa. Ti si čovjek otvoren kao svjetski izdanje. Dobro, treba čovjek zaista da... Čekaj, šta si sve jeo? O, imamo vezu, da. Dobro. Imamo ovo uključenje, čekamo... baš dugo, tako da vam se ja sada zahvaljujem na svim pričama koje ste sa nama podelili. Meni je bilo izuzetno zadovoljstvo i uzbudljivo. Nadam se da ćemo se vidjeti opet, ako ne u jutarnji program. Budite tolerantni, učite o drugim kulturama. Tako je, tako. Upravo, hvala vam na savjetima. Učitajte knjige.